Odi vamo ako želiš i da ješ našeg pejgambera mirađ da čuješ. Eto slušaj šta ćemo ti kazati, šta je mirađ bio pa ćeš znati ti. Uči ponedeljkata veseloć od Redžeba 27. noć. Pa je naš pejgamber ovu noć bio u Mihaninoj se kući desio. Reče Džebrailu Allah, hajde ti da otiđeš sada u džennete ti. Iz dženneta kad haljina iznesi i buraka najboljega donesi. Da Muhammed uzjašega povedi da prohoda i da začuda vidi. Kad je Džebrail u džennet otišao, 40.000 buraka je našao. Između njih jedan burak bijaše, niti jede, niti pije, plakaše. Iz očiju suze sve mu bijahu, baš ko kiša niz obraze lijahu. Džebrail mu reče što ti sve plačeš, što ti srcu svome jade zadaješ. Tvoja sva družina jedu i piju, a ti ječiš i ne sušiš očiju. Reče 40.000 godina sad, kako nije dem ni pijem ja nikad. Čuj jedan glas lijep iznenadaja, od tog časa ništa ne znam za se ja. Viknu Muhammede lijepo neko, od dragosti zaplako bi se svako. Od tog časa plaho sam se zanio i Muhammeda da vidim zahajo. Pa mi se sve srce topi
čujući moja ime. Od toga mi je i džennet tjesan, žalovito uzdahujem noć i dan, pa jako u džennetu ja stojim, čini mi se ja u vatri da gorim. Ako li se ja sa njime ne vidim, nehajem po džennetu ja da hodim. Džebrail mu reče nemoj plakati, šta hoćeš sve ono Allah dade ti. Ko šta počne pravim putem tražiti, prilika je da će ono imati. Hajde da te tvom milosniku nosim, jadovito srce da ti veselim. Pa ga Džebrail odatle ponese, te ga pejgamberu pravo dovede. Pa je pejgamberu Džebrail rekao, emer učinio Allah je ovako, na ovom buraku sada da pođeš, pa da vidiš mnogo začuda hoćeš. Sakriveno nešto viđaćeš noćas, pa ćeš i svog Rabba da vidiš noćas.